ste bili ljudi, evo nas u još jednu epizodu. Moji srpski tutorial. Sa nama je Google. I idemo da igramo H1 server. Igramo. Ali, kako mi kažem, ja sam na serveru novu, pa ne znam kako se to igra, ali moj drug će mi objasniti. I da idemo. Važi, pratite. Evo vidim što sam dobio na početku. Lazim. Okej. Jeee. Hvala. Okej. A možda mi daš obične? Nije obične. Mislim ove obične Golden. A? Ne bre. A odakle je vama XP bace? Fara. A, super. Onda ljudi znamo da nalazimo znakove i će nalazimo dobre stvari. Ajde sad odložimo nešto pitam. Sigurno se teško nalazi. Gdje nastane? Ljudi, vidite sada. I kome sviđa moj skin, ajde like, subscribe, kome sviđa moj skin. I komentar. A skini se. Pećin, vidi neko mi dao nešto. Šta mi dao? Jeee, napitak nevidljivosti. Dakle, ljudi možda budemo nevidljivi. Hvala i puno. Sad, to i trojka. Ja idem da se borim bez ičega. Aj, tebi treba napitak nevidljivosti. A? Neću. A gdje se to uzima? Ajmo doli, pada. Šta? Neću crknem zato pošto sam player PvP, nemam dajmo stvari. Pa, to što kažem, ne ubio sam. Evo me, ubio me već. Vidi ga, ja ušu vodopad. Tu si pazi me ovo padam, niz vodopad. Ne znam gdje sam majmun. Ne, pao sam vama pe. Brš. Čekaj vizi. Pomogu tako. Ja ću da uzmem na pitak nevidljivost popijem. A hoćeš da idemo kao nevidljivi? Čekaj, ja idem kao nevidljiv da budem. Vidi ga ovima skin Herobrine. Pa dobro. On će da neke stvari. Ajde, gdje si ti? Ajmo. Ja ću idem kao full diamond. A, šta? Gdje si? Ja sam kralj Leo, ja sam kralj Leo. Hvala na live-ovima. Pa mi daješ.
2 levela, 3 levela, 4 levela, 5 levela, 6 levela, 7 levela, 8 levela, 9 levela, 10 levela. Neko se kod mene. Pazi, neko drugi ti uzima levela. Ovih jada, bre. Sad ću začavam ovo. Ja mogu da bijem na denikom. Ne znam da vam tri snapa prijatelji. Ja to zima mogu da bijem da, ali... Nije dobro. A možda će svim danima sve bosti. Gdje je to? Gdje se nalaze? Gde? Znam, u piramidi. A hoće li ti da mene da ti donesem? Za pare. I neko mi je čarani Golden Apple. Da mi neko pije čarani Golden Apple na. Mala budala. Uzdomna. Mala budala. Ja ne vidim već pozna koliko mi se mala budala. Ćao. Ja ne vidim pozna koliko. Tako, sad ću ja malo da se začaram. Opa. Ću začaram moj mač. Ja se spustam. Mala budala. To najbolje ono ujutru kad nema nikog ideš da se igraš. Pročitaj šta piše. Smala budala. Napiši ti to. Čekaj čas. Sada ću napisati malo piše. A pročiti šta sam ja trtička. Pročiti trti. Trtička. Oštrina 3 i odbacivanje 2. Što mu ružno skinu. Idem ja malo, idem i sad ću popijem napitak nevidljivosti, idem u pipi. Fuck you! Ne! Ne, poginu! Stvari. Idoli! Dobre, povraćao sam stvari. Spavno. Se. Dobre! Jedan mi juri, ja sam spavnuo. Ej, to ljudi! Će bude u opisu videa, ljudi, i to je to za ovu epizodu što ste gledali. Vidimo se u sljedećoj epizodi Zlatnog kruga. Ćao!